Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux. Moćna, magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao da bude zabranjen. Osim u galaktičkom fudbalu. Najspektakularnijem sportu u univerzumu. Zbog neverovatne dvostruke pobede snežnih klinaca, galaktički fudbal je postao još popularniji. Novi timovi sa novih planeta su pristupili ligi. Nastalo je čak i novo takmičenje. Da li će snežni klinci da ostanu zajedno u timu nakon toliko promena? Još veći izazovi su pred njima. Galaktički fudbal! Gledali ste u galaktičkom fudbalu. Dobrodošao na Paradisiju. To je čudno. Čini se kao da je njegov Flux parazit. Znači da je u pitanju Rezonanca. Jesi li vidjela to, Simbai? Da, izgleda kao da i on pati od rezonance takođe. On je bio jedan od igrača Netherbola. Zenonci i Munje su se kvalifikovali u sledeću rundu. Ostanite sa njima, vas dvojica. Mogla bi da nas odvede do nečega. Džok, moraš da znaš da pirati misle da je Phoenix odgovoran za to što se desilo Soniju. Šta? Lord Phoenix? Tajna duboke arene. Širom galaksije i dalje Arkadia Sport uživo sa Paradisije. A sada Kelly i Nork. Pozdrav obožavaoci galaktičkog fudbala! Uskoro ćemo da pređemo uživo u studio na Kellyn intervju sa kapitenima nekoliko timova. Ali prvo ćemo Barry i ja da prokomentarišemo današnji uzbudljivi revanš između Zenonsa i snežnih klinaca. Pa Nork, moram da priznam da sam vrlo uzbuđen. Zenonci su jedan od najuzbudljivijih timova u celoj ligi galaktičkog fudbala. Naravno svi pamte katastrofu koja je obeležila njihov poslednji meč sa snežnim klincima u finalu kupa. A neverovatno, ali meč je nastavljen penalima. Snežni klinci su pobedili sa 5-4. Ne očekujem da ovaj meč bude tako spektakularan. Trebalo bi da podsjetimo naše hologledaoce da je postava snežnih klinaca sada potpuno drugačija. U potpunosti se slažem, bez Džoka, May, pa čak i Yuki. Snežni klinci su zaista drugi tim. Istina je da imaju sjajnog defanzivca, Vambi, Luxiju, ali da li će to biti dovoljno da se suprotstave Zenoncima? Saznaćemo uskoro, ali prvo idemo do Kelly na intervju iznenađenja. Hvala ti, Nork. Sa mnom je nekoliko veoma posebnih gostiju. Sinet, trener i kapitan Senki sa svojim novim napadačem May. Džok, kapitan novog tima Paradisije. I Rocket, kapitan snežnih klinaca. Prvo pitanje. Ko od vas će da osvoji ovaj turnir? Senke će da osvoje ovaj turnir, bez problema. Ovo je naše takmičenje. Uvek smo bili tim pomešanog Fluxa. Sećate se, ja sam sa Akilijana. U svakom slučaju, Kelly, snežni klinci nisu više pravi snežni klinci. Tim Paradisija je nepoznat element ovde. Ovo je naš turnir. Imamo prednost domaćeg terena i imamo mnogo toga da pokažemo. Toliko se snažno osjećaš pored novih saigrača? Apsolutno. One su veoma posebna grupa devojaka. Ti misliš, Rokete? Da li je ovo vaš turnir takođe? Snežni klinci su napredovali kao tim. I spremni smo na svaki izazov koji nam ovo takmičenje ponudi. May, reci mi iskreno. Kako ćeš se osjećati ukoliko Senke budu morale da igraju sa snežnim klincima? To će biti samo još jedan meč. Mi smo profesionalci, Kelly. Svi smo pod ogromnim pritiskom. Pred svaki meč je isto. Ali sigurno će da ti bude teško da se boriš protiv bivših saigrača. Svaki meč je težak, naročito kada je u pitanju finale. Rokete, da li misliš da su novi snežni klinci spremni za Lura i njegove Zenonse? Pretpostavljam da moramo biti. Hvala svima što ste izdvojili vreme da razgovarate sa mnom danas. I srećno u vašim predstojećim mečevima.
Siguran sam da ste vi danas bolji tim, ali svako od vas mora da igra najbolje što može i više od toga ako je moguće. Zenonsi su strašan tim. Ja u stvari nikada nisam video tim kao njihov. Ako samo neko od vas trepne, izgubit ćemo. Jesi li čuo to? Drži širom otvorene oči danas, mali brate. Moje oči će biti otvorene, a moj gol zatvoren. Džane, da li misliš da se Arch šali? Ne, treneru. Onda očekujem da slušate i igrate najjače što možete. Da, treneru. Rokete, molim te. Znam da ti je ovo mnogo teško, ali računam na tebe da ćeš da preguraš današnji meč. Potrudit ću se, striče Arch. Ponovo se javljamo uživo sa duboke arene gde se igra veliki meč četvrtfinala. Snežni klinci protiv Zenonsa. I meč će uskoro da počne. Moramo da napomenemo da će meč tima Paradisija i Munja početi sa malim zakašnjenjem zbog kasnog dolaska tima Paradisija na Kupola stadion. Pratit ćemo dešavanja i sa tog meča. Danas je teško odlučiti koji stadion posetiti. Oba meča su fantastična. Na dubokoj areni Snežni klinci protiv Zenonsa, a na Kupola stadionu tim Paradisija protiv Munja. I bez daljih zadržavanja idemo na duboku arenu. Snežni klinci upravo stižu na teren. To! Pijte ajs užitak! Nikad se ne umoriš od reklamiranja sebe, a? Još jedan koji je ljubomoran na moj uspeh. Da li su svi spremni? Spreman! Spremna. Spreman, Arče? Šta? Izvini, da, jesam, spreman sam, samo sam se, zamislio sam se. U redu onda, pobedimo Zenonse. Daj sve od sebe, gušteru. O, već sam video loptu u golu, Nork. Sjajna odbrana golmana Zenonsa. Zaboravi na to, Mark, imat ćeš drugu priliku. Voleo bih to, treneru. Nisi se valjda uplašio, batice? Ne, ja samo ne volim vodu. Ovuda, Arti? Vodi nas do duboke arene. Benete, gledaj! Brzo, sakrimo se iza kamenja! Pokušajmo da uđemo pre nego što se vrata zatvore. Ali to je duboka arena. Uzimaju iskorišćeni fluks igrača, kao i u Netherbolu. Ali ovoga puta to je na višem nivou. Oni skladište ogromnu količinu multifluksa. Ovo je ozbiljno, Arti. Moramo da javimo Korsovu. Ne mogu da uhvatim signal ovde. Onda moramo da se vratimo na površinu. Čekaj! Podmornica se vratila. Uljezi, ne mrdajte, opkoljeni ste. Imaš li neki plan? Nadao sam se da ćemo izbeći ovo. Pirati. Imamo posebno mesto za pirate. Vodite uljeze u zatvorske ćelije. Pirati se previše mešaju u naše poslove. Pobrinuću se za to. Ne trudite se da aktivirate odašiljače. Nikada neće probiti ove zidove.
Želim vam ugodno veče, gospodo. Previše si ljubazan prema piratima. Svi mi imamo slabe tačke. Približavamo se kraju prvog poluvremena i za sada gledamo meč bez pogodaka između Snežnih klinaca i Zenonsa. Očekivala sam već nekoliko golova do sada. To će se možda uskoro promeniti. Lur, izuzetni napadač Zenonsa je u naletu. Ako daju gol do kraja poluvremena, slomit će nam duh. Napadnite, Snežni klinci! Zaustavite Lura! Sjajan blok Lunzije i Snežnih klinaca. Lunzija, odličan blok! Vi ostali, pomozite Ahitovu da zaštiti gol! Rekao sam ti, dobra je. Ne budi previše srećan zbog nje. Lur iz Zenonsa se priprema da izvede korner. I odbrana Ahita! Odličan posao, Ahito! Prebacimo se brzo na dešavanje na Kupola stadionu, gde meč tima Paradisije i Munja samo što nije počeo. Živnite, ne dajte mu da da gol. Wow, da li ste vidjeli ovo? To je bio čist faul Džoka, ali robot sudija misli drugačije. Gol tima Paradisija! Prava je sramota što je fudbal dogurao od ovde. Bravo, Džok! Fantastično! 1:0 je za tim Paradisiju i Munje su sada na potezu. Nakon Džokovog nesportskog poteza, volela bih da danas Munje dobiju meč. Gol! Gol Vorena i rezultat je sada izjednačen. Vratimo se brzo na duboku arenu na meč Snežnih klinaca i Zenonsa. Wow, ovo je zaista bilo blizu. Rokete, jesi li dobro? Glava mi je potpuno prazna. Treneru, mislim da moram da izađem. Potreban si mi na terenu, Rokete! Ako Lur namiriše slabost kod Snežnih klinaca, Zenonci će nas uništiti! Potreban si mi na sredini! Onda ću pokušati da izdržim. Potreban mu je odmor. Odmorit će se nakon meča. Slažem se. Nemamo drugog izbora. Ali vodite računa o njegovom nivou energije. Zadrži loptu, Tija! Uskoro ističe vreme! Snežni klinci oduzimaju loptu. Ali šta li Tija radi? Lopta se odbija. O čemu li je mislil? Gol Snežnih klinaca! Kakav sjajan pogodak Tije! Odličan gol, Tija! Nismo još pobedili, Arče. Gledaj! Čini se da je Lur spreman za osvetu. Preostalo je samo nekoliko sekundi.
je završen. Snežni klinci 1, Zenonsi 0. Snežni klinci idu dalje. Jesi li dobro? Dobro sam. To je bio sjajan gol, Tija. Hvala. Tija je postigla gol da pomogne Roketu, ne snežnim klincima. Mislim da smo ga previše forsirali. Možda si u pravu, Simbai. Odmah se vraćamo na Kupola stadion na meč tima Paradisija i Munja, gde je i dalje nerešen rezultat. Tim Paradisija je igrao prilično nesmotrenu igru i u napadu i u odbrani, ali čini se da se isplatilo. Zadržali su Munje na samo jednom golu. Gol tima Paradisija! 2:1 za tim Paradisiju i meč je završen. Nedostatak sreće za Vorena i Munje. Tim Paradisija prolazi dalje. Ne razumem te, Džok. Ranije si bio uzoran igrač. Pogledaj se sada. Nisam bio siguran da je ovo moguće, ali uspeli ste. To je bez sumnje bio najteži meč koji ste odigrali zajedno. Lunzija, uradila si odličan posao. Napred, Luzija, napred! I Rokete, hvala ti što si ostao tamo da se boriš. Što se ostalih tiče, nemate vremena za opuštanje jer idemo pravo u polufinale, ali pokušajte da se naspavate večeras. Sljedeći put pokušaj sa malo više topline, a manje sjaja i propasti. Pokušavam. U tom slučaju, prestani da pokušavaš. Od kad si ti postao tako mudar? Onog trenutka kada sam prestao da budem trener, to je bio odličan dan. Klempe, Samo sam htio da te obavestim da je Sonijevo stanje nepromenjeno. Obaveštavat ću te i dalje. hvala što si mi javio. Bravo, Džok. Već mogu da nanjušim trofej. Da li krijete od mene još nešto osim kiborga? Imaš li problem, Džok? Ne s tobom, Niki 4. Odigrala si odličan meč. Sve ste odigrale. Ovo je između mene i Lorda Phoenixa. Pitao sam se da li ste ikada čuli za čoveka po imenu Sonny Blackbones. Ozloglašeni pirat. Naravno da sam čuo za njega. Možda niste znali da je on moj otac. Ne možemo da biramo porodicu, zar ne? Bio je kod vas one večeri kada se razboleo. Bolje se nadajte da će ozdraviti ili bih ja mogao da ne stignem na sljedeći meč. Siguran sam da će tvoj otac ubrzo da ozdravi. Znaš, na Paradiziji niko nije dugo bolestan. Black Bones je bio ovde. Gde je Soni? Ne znam. Ostavio je poruku. Hvala vam na pomoći, Soni. To je stari Soni, čovek od nekoliko reči. Da li da obavestimo Korsoa? Siguran sam da je već krenuo kod njega. Arče, kakvo iznenađenje. Izvini, ja znam da sam se udaljio, Adim, ali ovaj turnir je težak za mene, kao i za ceo tim. Pitao sam se da li si slobodna, da odemo na večeru večeras. O, ne mogu, Arče. Da, naravno. Izvini što sam te pozvao ovako kasno. Zbogom. Artegore, šta kažeš da nešto prezalogajmo zajedno? Možemo da razmotrimo tvoje ideje o strategijama. Voleo bih, Arče, ali krenuo sam na intervju. Misle da sam ekspert za stil igre senki. Shvatam. Pa, onda drugi put. Sa zadovoljstvom. Šta je bilo?
Gospodine, Arti i Bennett se još nisu vratili i njihovi odašiljači su isključeni. Prošlo je već nekoliko sati. Trebalo je da se jave do sad. Pretražite oblast oko duboke arene. Ponesite rolilačku opremu ako je potrebno. Da, gospodine. Kada bi samo Sony bio ovde... A šta bi on uradio? Sony! Šta se dogodilo? Objasnit ću ti kasnije, Korso. Prvo moramo da nađemo Artija i Bennetta. Uključi svaki detektor koji imamo. Pretraži celu površinu planete ako je potrebno. Ali nađi Artija i Bennetta. U redu, Sony. Jupi! Bolje bi bilo da usporiš Mikrojse, pada mrak, a ne želimo da ponovo izgubiš svoj kupaći. Stvarno si duhovit, Rane. Jesi li dobro, Mikrojse? Odlično sam. Lepljiva traka je upalila. Mikrojs genije. Ko posljednji stigne Kiklop, idemo! Šta je sa ovom planetom? Da li je išta normalno? A oni su odlični. O, da. Šta? A di? Živeli? Shvatam. Nikad mi nije ispričao tu priču. Nisam iznenađen. Jedno je sigurno. Oboje želimo da vidimo Arča onakvog kakav je bio što je premoguće. Da, Daću sve od sebe da se to desi. hvala ti, Artegore. Osjećam se mnogo bolje. Zaista si me spasila danas. Nisam više mogao ni minut da budem na tom terenu. Pogledaj ovu predivnu planetu. Sve na njoj je prosto pravi raj. Baš smo srećnici što možemo da vidimo koral. I upravo o tome sam hteo da razgovaram, Tija. O čemu se radi, Mikrojse? Video sam veoma čudne stvari u poslednje vreme, u blizini duboke arene. Stvarno? Kakve to čudne stvari? Mini podmornice dolaze i odlaze. Robočuvari nam ne daju da prođemo. Ništa nema smisla. Mislim da bi onda trebalo bolje da pogledamo. U sljedećoj epizodi gledat ćete. Ubrizgajte sav višak multifluksa u jezgro Paradisije s mesta. Sada znam zašto si toliko zainteresovan za snežne klince. O čemu to govoriš, Arče? Misliš da ja želim tvoj posao? Ma hajde, prestani da paranoišeš. Prvi polufinalni meč između Senki i Elektri. Mei i Yuki, prijatelji ili neprijatelji?